Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u moju kuhinicu 21. veka. Danas pravimo uz livancu. Neki od vas su rekli da bi rado voljeli da čuju kakav je moj recept, kako ja to pravim. Evo, ja sam ovde napisala šta ja to sve stavljam i napisala sam po želji, pa sad vi ćete vidjeti ko voli šta. Znači, nije problem, evo, ako ću vam da pogledate, možete slobodno prepisati, probati, naravno nešto možete ubaciti, nešto možete izbaciti, ali eto, to je moj recept po kom pravim. Evo ovako, u jednu tepsiju, ovako, evo ja sam to već počela da ređam krompir, evo ako ja bi uzela jednu ovakvu plitku tepsiju, mnogo su bolje nego one dublje. Baš za ovaj recept. E sad, tu vam treba 3 do 4 srednja ili veća krompira, sve zavisno na kakve nađete. Evo, ja sam tu već isekla, znači seču se na ovakve kriške i slažu se u tepsiju. Znači, slično kao musaka, recimo. Evo, ja ću poslagati ih pa ću vam onda približiti da vidite. Jer mnogi od vas su rekli da bih voljeli da poslušaju kako ja to pravim. Puno vas je rekao je da nije ni čulo nikad za to ili je zove možda drugačije. Svejedno, uz livancu, uz livanca. Da kažem, poznata je po kao bunjevački stari recept, ajde da kažemo tako, mada prave i drugi narodi. Ja sam ovde sada pripremila sve što će nam trebati. Znači ovako, kada stavite u ovaj tepsiju, kada stavite tepsiju, stavite u nju, namažete je, pardon, sa masti. Moja preporuka je da ne namažete samo dole, nego i tu sa strane, da se slučajno ne bi zalepilo. Evo ga. Recimo, sad nema veze ako ima, recimo, malo više krompira, pa možete ovako u dva reda. To ne je nikakav problem, pošto svakako gore ide ova smesa koju ću vam pokazati kako pravi. Evo ga. Evo, na primjer, to je to. Znači, evo, izgleda ovako. Evo, malo da se vidi bolje. Evo, izgleda ovako. Otprilike. E sad, to možemo staviti sa strane. Lerna je uključena na 250 stepeni da se zagreje, a posle pečete na 220 stepeni, barem ja tako radim. E sad sve zavisi od lerne, takvi su vam grejači. Evo ovako, sada ja po ovom receptu što pravim, meni idu evo recimo 3 jaja. E sad, vi možete menjati, znači sve zavisi koliko pravite, da li pravite na više ili na manje. Mislim, nije problem što da se menje, neko stavlja više, neko stavlja manje. Vidjet ćete već sami po sebi kako će vam se dopasti. Onda stavimo 300 g oštrog brašna. Evo, ja sam tu izmerila već. Znači, ide to. Onda posle toga ide 2 dl mlijeka. Najbolje je da je hladno iz frižidera, po mogućnosti. Evo, bit će 2 dl mlijeka. Evo ga, mlijeko. Zatim ide 2 dl mineralne vode. To može biti mineralna ili bilo koja druga, samo da je gazirana voda. Znači, evo ga. Ovako, 2 dl. I tome dodajemo 1 dl ulja. E sad, po nekim receptima piše 2 dl ulja ili šta ja znam, neko stavlja više, neko stavlja manje. Međutim, čak i ako stavite pola dl, možda ni to nije loše. Ja sam probala ovako i onako, evo sad ću staviti, neka bude pola. Bez obzira da li stavite pola dl, 1 dl, ok, svakako. Vidjet ćete u stvari vi kako vam bude odgovarala. E, posle toga ide 1 do 2 kašike soli. Zašto sam tako napisala? Zašto zavisi od ukusa. E sad, s ovom našom soli se nikad ne znam.
Prema tome, ja volim da stavim nekad i dve kašike. Evo ga. Ovako. Čak i da stavimo dve kašike, bit će okej. Znači kukus. E, onda posle toga ide jedna kašika šećera. Ko kaže da nemamo šećer. Ako nema, mislim da je dobro čak i prva šećer staviti. Sve u samog struktura. Probat ću jednom i tako pa ću javiti da li je okej. I posle toga ja stavim kesicu vanilin šećera. Ovo možda ne ide u neke, sad da kažem, neko ko pravi po nekim, ajde da kažem, novim receptima. Ali naše stare bake su voljele to da stavi zašto je jako fino miriše. E sad, neko ko to ne voli, ne mora uopšte da stavi, znači nije obavezno. I u sve ovo bih ja dodala, evo recimo, sitan sir. To možete da stavite i u smesu, a možete da stavite i posebno ovako, tako reći da prelijete ove krumpire. Ili da stavite jedan red smese, pa jedan red ovog sira, pa opet jedan red smese, to stvarno ko kako hoće. Što kaže, poželim. Dalje, možete da dodate kiselu pavlaku, fetu, vajkrem, ja sam probala sve i svašta stvarno, samborsku fetu, čak kremsi, znači stvarno smo sve i svašta stavljali. I mogu da kažem da je jako dobro. Isto to i za gore, pošto na gornji deo, znači kad ovu smesu stavimo, na gornji deo uvek stavljamo pavlake gore, naravno i to po želji i po vašem ukusu, naravno. Evo, ja mislim da je u redu. E, sad ćemo ovo sve lijepo izmutiti mikserom. Ukoliko nemate mikser, onda kad ovo sve izmutimo, smesa mora da bude gusta, recimo malo gušće od smese za palačinke. E da, ako nemate miksere, onda prihvatite se vadnjače. Evo, da mi to lijepo smutimo. Sad ja ovo umutim, pokazat ću kako izgleda. Ovo je sasvim ok za ovoliku tepsiju koju sam vam pokazala. Gledate da nema baš drugica, ali ako i ima, neće to biti neki veliki problem. Evo ga, znači ovo je gotovo bukvalno za neke 20 minuta gore na stotine. Evo, to je to prilike. Sad ću pokazati kako izgleda. Evo ga. Evo, znači malo je gušće od smese za palačinke. Ali da kažem, tako reći skoro isto to. Sada u tepsiju, znači gdje je krompir, curimo smesu, sad ako niste koristili vadnjaču, možete sad, slobodno. Evo ga. Znači stavlja se smesa ovako, da ima svugde, naravno vi ćete to već rasporediti, da lijepo prekrije krompire. E sad, ovako, po želji, ako neko ne voli pavlaku ili šta god, sir, joj mazu, u svakom videu moraš da mi mnjavučeš.
Dakle, ko ne voli pavlaku, recimo ne mora stavljati gore, neko pravi bez pavlake, neko čak pravi samo testo, ne pravi, ne stavlja uopšte krumpire dole, to sve zavisi ko šta voli, možete probati ovako i onako. Neko više voli na slatko, čak sam i to čula, neko voli na slano, ovo je to da kažem, ajde, slani recept. Evo ga. Evo, to je to. I sad, gore, ako želite, stavljate i šajtad. To uvijek stavite možda 10 minuta prije nego što se ispeče skroz. Ako želite, stavite pavlake kao što ja stavljam. Onda je stavljate sada gore. Evo ovako. Znači, samo stavite onako po ukusu kako želite, malo tu, malo tamo i to će biti super. E sad ovako, po mom ukusu, pošto ja jako volim isusam, ja stavim isusama gore. Naravno, to vi ne morate ukoliko ne volite ili ukoliko mislite da vam ne ide na ovo, ali pošto je ovo, da kažemo, ide na slano sve, ja mislim da je stvarno jako dobra kombinacija. E sad, neko ko želi može da stavi gore i feta sir, onako da sitno isecka pa da stavi gore, može da stavi bilo koji drugi sir. Ja sam probala čak i to, čak i vaj krem i tako dalje. Znači ovako, ja valim da ima puno pavlake, pa zato ako ne volite vi stavite manje slobodno, mislim to svako po ukusu. Ovako otprilike. I sad kad budete stavili u lernu, pečete na 220 stepeni. Po nekom pravilu, kao, se peče 45 minuta. Međutim, zavisi od lerne. Zato sam ja napisala ovdje od 45 do 60 minuta, možda i malo više. Sve zavisi kad vidite da je već onako lijepo porumena. To je to. Evo, naravno, stavit ću što sam. Evo ga, ja volim da stavim tako da i jako daje onako neki dobar šmek. Evo. E, to je to. Znači, vaš posao je ovdje gotov. Volim ove recepte gdje se ne mora biti bukvalno pola dana požeš poreta. Mislim, kad pogledate 21. vek je, žuri se na sve strane, radi se ovamo, onamo. Nemam ti kad. Dakle, volim ovakve recepte što nema puno našto posla i ostalo peče lerna. E, evo ga. E, ovako izgleda, nadam se da se vidi. I to sada ide u lernu i to je, eto, taj recept, ništa više vam tu ne treba, evo sad bukvalno samo čekam jedno da bude sat vremena na 220 stepeni i to je to. Nadam se da vam se sviđao današnji recept i da ćete ga probati svi vi koji ste možda pravili i prije, ali možda neki drugačiji način. Ovo je jako dobar recept i tu i tamo ja sam našla neke recepte, nešto sam malo od mojih bake i majke i mame, tate, pokupila, ostalo se nešto možda malo s interneta i na kraju sam napravila svoj recept, tako da tu nema, nisam stavila ovo, nisam stavila ono, to ko kako želi, isto tako i za količinu, znači sve zavisi koliko pečete, kakve su tepsije i tako, možete možda i dublje ako vam se više sviđa, da li je manja tepsija, onda ćete možda malo manje staviti ili ćete staviti pola od ovog svega ako pečete recimo samo za sebe neku malu tepsicu, tako da pozdravljam vas do sljedećeg videa i pišite mi u komentarima da li vam se sviđa ovaj recept, da li ste ga probali, da li bi probali i tako dalje. Ćao, sve najbolje!